Dalje naš gost ovoga jutra, ministar financija Siniša Mali. Govorimo o trenutno aktuelnim situacijama kada je njegov resor u pitanju. Naravno, govorimo i o COVID-19, kao i o rebalansu budžeta i još mnogim, mnogim temama. Ministre, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. I ovo tužno jutro počinjemo razgovor sa vama. Ako mi dozvolite samo jedno saučešće svim vjernicima Srpske pravoslavne crkve, svim građanima Srbije, Svetom sinodu. Imao sam tu privilegiju da poznajem i da nekoliko puta porazgovaram sa patrijarhom i radi se stvarno o izuzetno velikom čoveku, osobi koja je poznavala Srbiju, borila se, imala viziju bolje Srbije i danas je veliki dan tuge za sve nas. I znate, danas kad treba da pričamo o budžetu i o nekim stvarima za 2021. godinu, stvarno mi nije jednostavno da sa ove teme danas pređem na taj budžet, ali eto, samo sam toliko želao da kažem i da... Pa, kao što je jednom trenutku u našoj emisiji rekao gospodin Vukosavljević, načelnik VMA, kad je razgovarao s patrijarhom Irinejom, on mu je rekao, znate da je ovo crkveno zemljište VMC Karamurma. On mu je rekao, pa dobro, služi narodu. Kaže, naravno, najbolje da služi narodu. Tako da, eto, i u tom duhu da nastavimo naš razgovor, pošto, eto, i vi u svom resoru služite na neki način narodu. Danas 10.000 dinara pomoći medicinskim radnicima koji ulažu nadljudske napore u borbi protiv korone. Jeste jednokratna mera, ali je velika mera u odnosu na druge zemlje u okruženju. Pa par stvari koje su veoma važne. Gospodin Varhej to isto naveo na kraju. Tako je. On je to i rekao juče da Srbija ostvaruje mnogo bolje ekonomske rezultate nego bilo koja druga zemlja u Evropi. To na kraju krajeva govori i Međunarodni monetarni fond, govori i Evropska komisija. Danas će svi zaposleni u medicinskom sektoru dobiti jednokratnu pomoć od 10.000 dinara. Nalog za plaćanje sam već dao negde oko 6.20 jutros, tako da očekujem da će na računima svih zdravstvenih ustanova, a nakon toga naravno na računima svih zaposlenih, taj novac biti do kraja dana. Dakle, ne radi se ovde samo o zaposlenima u zdravstvu, nego i u institucijama koje su vezane za vojsku, za MUP, za institucije koje su u oblasti socijalne zaštite. Dakle, svi, negde oko 130.000 ljudi, dobit će danas tu jednokratnu pomoć. Podsjetit ću vas, mi smo, kada je krenuo COVID i kada je krenula pandemija koronavirusa, izdvojili dodatni novac za 10% povećanje zarada, trajno povećanje zarada svim medicinskim radnicima. Ovo je još jedan način da im pokažemo i da im kažemo jedno veliko hvala za sve ono što su uradili i što rade u borbi protiv ove najveće pandemije ikada i na kraju krajeva i najveće svetske ekonomske krize. I ono što je važna vest za građane Srbije, dakle, danas ćemo na sednici vlade imati samo jednu tačku, a to je usvajanje budžeta za 2021. godinu. Da vas podsjetim, prošle nedelje smo usvojili rebalans budžeta u Skupštini, izdvojili dodatna novac do kraja godine da se završe ove dve nove COVID bolnice u Kruševcu i Batajnici. Kad smo budžete usvajali minut pred ponoć, ali nekad smo ih usvajali posle ponoći. Da vam kažem, potpuno smo u skladu i po dinamici koja je definisana kalendarom, tako da ne kasnimo nigde. Do kraja dana taj će budžet biti i u Skupštini Srbije. 15 dana je onda rok kada poslanici imaju mogućnost da pogledaju budžet, da daju svoje komentare i nakon toga ulazimo u skupštinsku raspravu. Za građane Srbije ono što je veoma važno je šta je u tom budžetu. Dakle, taj budžet prevashodno je usmeren na razvoj i pored COVID-19 i pored pandemije koronavirusa. Dakle, hoćemo nikada veći novac da uložimo u izgradnju autoputeva, mostova, rehabilitaciju železničkih pruga. Dakle, u budžetu za narednu godinu, samo da znate konkretnu cifru, dakle, 274 milijarde dinara će biti izdvojeno za kapitalne projekte. Dakle, nastavljaju se da se grade autoputevi, nastavljaju se da se grade i klinički centri, i bolnice, i škole. To je povećanje budžeta, samo da znate, od 35%. Dakle, i pored najveće ekonomske krize, kapitalni budžet će da poraste za 35%. Zašto? Ne samo što to utiče na kvalitet života, naravno, u Srbiji, nego s druge strane, to je osnova za rast BDP-a koji projektujemo da će biti 6% naredne godine. Iz realnih prihoda, ali tako? Iz realnih prihoda, sve je, dakle, realno. Ono što je drugi element budžeta, dakle, da ne zaboravim, jedno su investicije, dakle, maksimalno svaki dinar koji uštedimo i koji zaradimo, idemo u investicije. S druge strane, za razliku od verovatno najvećeg broja zemalja sveta, mi ćemo u narednoj godini ići na podizanje životnog standarda. Da podsjetim građane Srbije, od 1. januara penzije su veće za 5,9%, od 1. januara
plate u javnom sektoru su veće za 5%, odnosno 3,5% za one koji nisu u zdravstvenim ustanovama, a onda od aprila i za njih 5%. Veća je minimalna zarada za 6,6%. Opterećenje na zarade, što je veoma važna veza poslodavce, pada za dodatnih 0,6%. Hoću da vam kažem da i pored najveće ekonomske krize, nama je projekcija ove godine će Srbija imati najmanji pad BDP-a u Evropi, dakle, istorijski važan rezultat. Po projekcijama Međunarodnog monetarnog fonda Evropske komisije, najbolji rezultat imat ćemo i u 2021. i u 2022. Ali upravo se to odslikava i u budžetu za 2021. Pominjamo se u Evropi, mi i čini mi se Litvanija, ali tako? Mi i Litvanija, ali mi smo na broju 1, dakle mi smo na prvom mestu. Litvanija na broju 2, to ne kaže Siniša, Sarapa, Dajana, na kraju krajeva to kaže Međunarodni monetarni fond i Evropska komisija. Dakle, fundament, osnova nam je tu. Izborili smo se sa COVID-19 kada je ekonomija u pitanju. A kako dakle, smo uspeli išli to? Smo, pa gledajte, kako pogledajte smo uspeli samo, to što mnogo jačim ekonomijama na svetu pa, nije pošlo za rukom? Zato što to se mnogi pitaju sad ću da i mnogi kažem, što ne poverili. Odgovor je vrlo jednostavan. Dakle, Srbija je krenula u reforme 2014. godine. Da. Dakle, tada je predsjednik vlade bio Aleksandar Vučić i krenuo u teške reforme, da vas podsjetim, i fiskalnu konsolidaciju, i smanjenje plata i penzija, i novi zakon o radu i sve ostalo. Mi smo kao rezultat toga ne samo uspeli da stabilizujemo i da vratimo deo starih dugova, ovih skupih dugova koje su nam ostavili ovi prethodni, nego smo u poslednje 4 godine imali suficit u budžetu. Dakle, 4 godine smo štedeli i kao na neki način da smo bili spremni za ovu krizu. I onda kada je došla kriza, ako sećate, kada je krenulo sve to u martu mesecu ove godine, mi smo već u aprilu imali rebalans budžeta, u aprilu mesecu smo imali 5,8 milijardi evra pomoć privredi. Tako, dakle, ne samo da smo, ako se sjećate, 5 minimalnih zarada isplatili zaposlenima u privatnom sektoru. 100 evra građanima. 100 evra građanima. Moratorijum na plaćanje kredita, garantna šema od 2 milijarde evra, koja je izuzetno važna. To još uvek traja. Moram reći da za sve to predoslov jeste blagovremeno plaćanje poreza. Čini se da u nekim sferama, evo sad čitam danas i te vesti, pre neki dan također, ali jutro svest, Poreska uprava češlja račune freelancera. Negde je red da se zarada prijavi, da se plati porez kako bi i oni eto, imali i zdravstvenu negu kao i svi ostali građani, išli je li tako u normalan proces obrazovanja kao i ostali. Pa, poreska uprava samo radi svoj posao. Sarapa i vi i svi ovde prisutni plaćaju poreze i doprinose na svoje zarade. Dakle, ja očekujem da to rade svi oni koji zarađuju novac u Srbiji. To je jednostavno zakonska obaveza. To nema veze sa Srbijom. To ima veze sa uređenim sistemom. Tako da sa te strane radimo na podizanju svesti. Kao što znate, u toku je ova nagradna igra Uzmi račun i pobedi. Biće i sutra prvo. Sutra će biti prvo izvlačenje. Tako je. Imamo dakle, projekat Moja prva plata također. Tako, samo ovo da se vratim. Dakle, hoćemo da podignemo svest građana Srbije da kada kupuju nešto, da uzmu fiskalni račun, pa nije to toliko veliki problem. A da znamo da ukoliko ne uzmemo fiskalni račun, sami smo sebe prevarili. Dakle, iz tog novca koji odlazi kroz PDV i ulazi u budžet, mi finansiramo i borbu protiv COVID-a, i nabavku vakcina, i izgradnju bolnica i sve ostalo. Dakle, lažemo i varamo samo sebe ukoliko te fiskalne račune ne uzmemo. To je, da kažem, profit ili dobit, nelegalna dobit koja ostaje nekom prodavcu. Sami sebe potkradamo. Zašto bi to radili? Dakle, država da nema prihoda ne bi mogla da spase privredu sa ovim merama, ne bismo mogli da isplatimo 100 evra, ne bismo mogli da gradimo dve COVID bolnice ili da rekonstruišemo desetine drugih bolnica po Srbiji, da nabavljamo vakcine, nabavljamo lekove. Tako lekove, da, tu tako svest, opremu. Tu svest moramo na pravi način da izgradimo. Ova nagradna igra, kao što znate, inače, stvarno je ogroman odziv. Zašto smo to uradili? Ovo je treći put da se ista nagradna igra sprovodi. Svaki put se podigne nivo naplate, svaki put se podigne nivo svesti na kraju krajeva građana koji možda ponekad zaborave da fiskalne račune treba uzeti. Apelujem još jedan put, stvarno je za nas veoma važna tema. Smanjujemo udeo sive ekonomije, borimo se protiv toga i na neki način stvaramo uređeniju i bolju Srbiju. Kada je moja prva plata u pitanju, ogroman uspeh, da vam kažem. Imali smo i par kritika oko toga. Drago mi je što je broj kompanija koji se javio, dakle, javilo se preko 10.000 preduzeća, da podsjetim građane Srbije, vaše gledaoce. Dakle, moja prva plata je projekat. Jeste očekivali to da se javi toliko? Ne. Privrednih subjekata? Ne.
ja kada sam prvi put razmišljao o tom projektu, razmišljao sam o tome da bar polako damo šansu mladima koji su završili srednju školu, završili fakultet, da im damo šansu da se zaposle, da deo njihovih plata preuzme država, ko što preuzima kroz ovaj projekat u periodu 9 meseci, da im tako damo šansu da steknu prvo iskustvo. Jasno. Sara, pa najteže je dobiti i naći prvi posao. Ako već imate posao, neko iskustvo 9 meseci, velika je verovatnoća da će isti poslodavac... Završite fakultet i onda vas pitaju što imate od radnog iskustva, kažeš pa ja sam tek završio fakultet, kaže pa kad stekneš to iskustvo dođi, a gde da ga stekneš? Upravo to, a mi smo sad teli na takav način da organizujemo i sad gledajte, dakle velika je verovatnoća da će ti koji završe tih 9 meseci prakse ili posla, kako god da nazovete, i da ostanu kod tog poslodavca, ako ne, bar će imati neko stečeno iskustvo, bit će im lakše da nađu posao. Mi smo za to u budžetu izdvojili 2 milijarde dinara, 10.000 kompanija se prijavilo, negde oko 8.000 ispunjava uslove iz javnog poziva, ali imate 17.000 dece, mladih, koji su se javili da budu deo ovog programa. Evo sad upravo idu intervjui, dakle već negde 4-5.000 je već i potpisalo sporazume, našlo svoje mesto i tako dalje. Nama je stopa nezaposlenosti u drugom kvartalu 7,3%. Dakle, istorijski najniža stopa nezaposlenosti i borimo se za svako novo radno mesto. Borimo se za to da privučemo velike fabrike, strane investicije, da podstaknemo domaće, ali evo moja prva plata je... Izvinite što vas prekidam, ali kada je reč o ulaganjima, o kapitalne projekte, o infrastrukturu, kao i u prilivu, naravno, stranih direktnih investicija, kako tu Srbija trenutno stoji? Evo, imamo probleme izazvane koronavirusom. Srbija će u naredne dve godine zabeležiti kumulativni rast u 11,5% i već godinama privlačimo 60% investicija u regionu. Da li već sada možemo da kažemo da je Srbija postala, da kažemo, lokomotiva razvoja u ovom delu Evrope i da li je taj rast uopšte zasnovan na realnim osnovama i da li je on dugoročno održiv? Pa, apsolutno. Najprve odgovor da li je dugoročno održiv ili ne, daje vam sam Međunarodni monetarni fond i Evropska komisija. Prosto moram sve to da vas pitam jer mnogo pitanja stiže. Evropska komisija koji kažu da će stopa rasta BDP-a, srpskog BDP-a, biti najveća u Evropi ne samo za 2020. Nego 2021. i 2022. Kada su strane direktne investicije u pitanju, mi smo u prvih 10 meseci imali 1,9 milijardu evra priliva u najtežoj godini, u najvećoj ekonomskoj krizi ikada, i to je preko 60% svih investicija u celom regionu Zapadnog Balkana. Dakle, apsolutno smo dominantna ekonomija kada su strane investicije u pitanju. Apsolutno smo lokomotiva razvoja celog regiona. Zbog toga je mini Schengen inicijativa veoma važna. Dakle, što je brži protok robe, što je brži protok usluga ljudi u celom regionu, najveću korist od toga upravo ima Srbija kao dominantna i najjača ekonomija u ovom delu na Zapadnom Balkanu. Tako da sa te strane, uz održanje makroekonomske stabilnosti, a još jedan put samo nisam napomenuo, nama je u budžetu za narednu godinu deficit projektovan na 3%, dakle potpuna kontrola troškova, javni dug u BDP-u, učešće ostaje nam ispod 60%, dakle ispod nivoa Maastrichta. Držimo makroekonomsku stabilnost na pravi način pod kontrolom, dakle penzije sigurne, rastu, plate sigurne, rastu, država svako svoje obećanje koje je dala ove godine ispunila je u dinar, ispunila je u dan. I da vam kažem, potpuno se promenila i percepcija naše zemlje. Ja to gledam ne samo kad razgovaram sa građanima Srbije, nego kada pričam i sa strancima. Dakle, Srbija je našla način da reaguje na ovu krizu, najveći teret krize preuzela na sebe, pokazala da je pouzdan partner, stabilan partner i građanima i investitorima, i atraktivnost naše zemlje raste iz dana u dan. Iz Njujorka dolaze da žive u Beogradu. Hvala vam. Ovde moramo stati što ste bili gosti. Hvala vam. Mnogo je tema za razgovor sa vama i morat ćemo taj razgovor i da ubrzo i da ponovimo. Kratka pauza, poštovani gledaoci.